Pozdrav youtuberi, Kukuruzna Trešnja ovdje, dobrodošli danas novi klip. Danas ću da uradim jedan novi izazov. Danas ću da uradim izazov sa, kao što vidite ovdje držim Black Scorpion. Ovo je Scorpion u konzervi. Ovo sam naručio sa sajta Crunchy Creatures. Ovo će biti drugi najčudniji proizvod koji ću da probam na mom kanalu. Prvi proizvod je bila Tarantula. Ako niste pogledali taj klip, obavezno ga pogledajte. Niste ljudi, to je bilo to, krećemo. Ako i vi želite ovo da kupite i da odradite Scorpion izazov, ostavit ću u opisu klipa link njihovog sajta da vidite koliko ovo košta. Ništa ljudi, to je to, krećemo, ajde vidimo šta se nalazi u ovoj konzervi. Kao što čujete, ovdje ima kao neka voda, nadam se da nije neki otrov. Ništa, to je bilo to, krećemo, ajde vidimo kakav ukus ima ovaj škorpion. Evo ljudi, to je to. Ovo je škorpion iz one konzerve. Vidite, ima neke dlake. Ja ne znam da li ovo ovdje sme da se jede. Mislim, to je to, krećemo. Nadam se da nije ovo otrovno. Mislim, sam ovo isprve ovako celo da pojedem. Postoji jedan kanal koji se zove Food for Louis. I sjećam se ono kad je pojao živog škorpiona. Ovo me baš podsjeća na to. Niče ljudi, eto i ja da probam, znači škorpion, da vidim kakav ukus ima. Nadam se da neće se otrem. Ne znam da li da pojedem ovaj njegov rep. Znam da tu ovaj ima baš onako njegov otrov da se tu nalazi. Niče ljudi, to je bilo to, krećemo. Živeli, nadam se da neće se otrem. Ajde idemo kakav ukus ima ovaj škorpion. Oh fuck, ne znam da li će mi stane sve ovo usta. Fuck. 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 Okay. Nadam se da on nije otrov. Ovo baš puno smrzi i pravim neke čudne zvukove ovaj kada zvačem. Ne znam da li sam ovo trebao prvo da skuvam ili da ispržim. Okej, od sad pa nadalje, ovo za Crunchy Creatures ide ova poruka, kad mi budu slali ove insekte, morat će da plate da bi odradio ovaj izazov. Ovo je baš gadno ljudi i nemojte ovo da kupujete. Mi sadje da rizikujem i ovaj rep da pojedem. To je bilo to, živjeli. Oh fuck. I ovo ima vodu. Šta ovo se puća nešto, neka voda izrazi. Eto ljudi, pojesam. Ovo je bilo baš gadno. Ne znam da li je bila gadna ova tarantula ili ovaj škorpion. Ovo je baš bilo gadno ljudi, nemojte ovo da kupujete. Ovo je baš skupo. Mislim da je oko 20 evra ovaj škorpion u konzervi. Ne znam zbog čega ljudi ovo jedu. Ja sam htio ovako da isprobam ove neke razne insekte, da vidim kakav ukus imaju. I ovo je baš gadno ljudi. Mislim ljudi, eto to je to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip. Ako i vi slučajno želite da probate ovaj izazov i da probate da vidite kakav ukus ima škorpion, ostavit ću u opisu klipa link njihovog sajta
da vidite koliko ovo košta i da vidite da naručite ako vam se isplati. I to je to. Ništa ljudi, hvala vam puno ste gledali ovaj klip. Kao i uvijek, napišite u komentare neke čudne izazove što bi želeli da odradim. Hvala vam puno ste gledali ovaj klip, vidimo se u neki drugi.